Dobro došli. Novo radno mjesto, taksi, štan. Sad smo ja i Hamuš na taksiju radimo. On nabavlja benzin, a ja vozim. I ovo je naše novo vozilo 128 PZ Čehoslovački. Može, 180 može da razvije. Prima 5 plus 1, to sam ja jedan što vozi 5 unutra. I ona ima 100 kubika, 1000 konja. Sad Somanga ima, sad čuda, sad... Jasmine, di nam je Hakala? Hakala! Ostavi ga jeboti mater svoju! Jes dosadni čovjek. Brate, ja nisam... Došla televizija, opet da nas snima. Dobar dan. Ne snimaju ratovanje više, došli plave kacige ove. Nije kacige, Jasmine, šlemovi. Šlem, plavi šlemovi. Šlemovi. Nema više da ratuje se, gotovo. I kako nema ratu? Pa tek su došli ti vojska, šlemovi da se tuku. Nije, nisu oni vojska, oni su znaju ko oni ulošci, tampon zona. Oni će da se tuku, čim su oni došli. Ma nemoj da... Oprostite, jel može jedna kraća, majstre? Gdje? To se stara Zurovac. Jao, žao mi je, ne može, nemam benzina. Što bi pogurat ću ja, nema problema. Nemojte ništa vi pogurat, nema benzina, nema jednostavno, ne može da se... Daj majke, ne, žurim se. Žao mi je, nemojte da se raspravljamo, pitajte kolege, ja ne mogu... Što onda sediš tu, majke? Što vas briga što sedim, pričam se, šta ga briga? A kako nemaš benzin? Nema dovoljno, znaš, Nasuli smo, jesmo li prije 10 minuta ali nema dovoljno, znaš, nije... Gazda, može li jedna do Navratnik? Gde? Navratnik. Žao mi je, ne može, stvarno. To ti je 300 metara. Ne može, žao mi je uzbrdo, ne može rezervoar ni... Ma daj, recimo ti vam. Ne može, nemojte da se ubeđujemo, ne može. Ne može, jer kad je uzbrdo, znaš, slijemi se u rezervoaru zada, ne može da curi. Ma mogo si Navratnik, Jasmine, ne može, nemoj da se petla što je biznis, to se ja razumem, ljudi znaju. Dobar dan, majstre, može da beken? Dođi vamo, molim te, malo. Može, uđi unutra. Kako, Jasmine? Idem ja njega da vozim, znači. Pa što nisi, on je odvezao. Znaš šta, ovo je mi poznat od nekud jebo mater svoju. Ajde, idem ja, zdravo. Otkud mu je poznat ovaj? Hajde, televizija, skloni se.